Uspio je probaciti loptu pored Melihova. Gleda i dalje Petar Kjæsgaard. Još jedanput ta situacija. Šta će odlučiti danski arbitar? Sve oči se uprate u njega sada. Penal je za Zrinski. Rekoh kada je ulazio na teren Tomislav Kiš da je postigao neke zaista bitne golove za Zrinski prošle sezone. Evo. Tada je šutirao Grigor Jana, Marić nije imao šanse. Hoće li biti isti ishod? Kiš šutira 3-2-2. A 3-2 je ukupno za Zrinski, pogađa Kiš. Izuzetno sigurno, Melihov nije imao nikakve šanse sada. Hoće li ovaj gol sada dati krila fudbalerima Zrinskog da privedu ovu utakmicu kraju? Kako je samo sigurno pogodio Tomislav Kiš. Lopta u jednu stranu, Melihov u drugu i 2-2 je na semaforu. Zrinski ima 3-2, ima ponovo prednost koja donosi to drugo pretkolo Lige prvaka.